kiše srce obraz opekle, 8 godina života zbog tebe odrekle, 8 godina mržnje i ljubavi, ožiljak kajanja samo mi ostavi. Samo mi ostavi. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ne, tebi na dušu, za ljubav umire. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ne, tebi na dušu, za ljubav umire. Razapele kiše dugu, put mi ukrale, 8 godina života bolno ubrale, 8 godina mržnje i ljubavi, ožiljak kajanja samo mi ostavi. Samo mi ostavi. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ne, tebi na dušu, za ljubav umire. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ne, tebi na dušu, za ljubav umire. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ako si njen, zašto si tu? Tonem s tobom prema dnu. Ne, tebi na dušu, za ljubav umire. Zabranjeno spavanje popodne. Njih dvoje su brat i sestra, dugo rade muzikom, se bave od ranih dana. Brat je se nabildao, umeđu vremenu dobio je obim ruke 860, istetovirao je lava na glavi, a sestra ima nekoliko stotina minđuša po telu. Dobar dan, Twinsi. Ćao. Kako je to sad neka svemirska frizura? Svemirski spot, svemirska frizura. To je zbog vjetra, pošto jako duva napolju. Ta frizura ne? Digla je Ne, se. to je ljetna frizura, pošto A meni je boje spala, su meni je spala. roza, violet, tako da Vi moramo ste malo. iz Švajcarske i iz Srbije odjednom. I iz Republike Srpske. Iz Republike Srpske. Čudna kombinacija. Imate puno posla u poslednje vreme. Ovaj album koji se meni lično ne dopada je prošao fenomenalno. Ovaj Turbo Sound je prošao na zapadu. Pričaj mi malo. Zašto ti se lično ne dopada? Pa imam Zašto pravo. moraš da kažeš ovako pred gledalcima? Zato što imam svoj stav. Nisam ja rekao gledalcima da oni ne slušaju njihovu muziku, oni već slušaju. Evo sad si mi pričao, na zapadu znaju svaku pesmu s albuma, je li tako? Da. Ne. Kad si ti bio kod DJ-a, šta ti je rekao? Pa, kažem, malo pre pričam da je za nas bio veliki
preokret sa dance muzike preći na neki etno fazon. I kad smo izbacili taj materijal, već u januara su počeli nas zovu i da ugovaramo tezge, tako da smo u januaru već do maja pogodili sve. To je nešto na poslovnom planu što se zove najviđeni uspeh. Da. I kad smo tako došli kod DJ-a i pitamo šta puštate od naših pjesama, kaže svaka pjesma. Kako svaka? Pa kaže bilo koju pustimo, kaže ljude igraju. Imamo nekog na vezi. Halo, dobar dan. Izvinite što ste malo čekali. Halo? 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 Pa vi ste u programu. Dragi gledaoče. Ne znam šta je sa vezom. Nema veze, dok se ne uključi ponovo nastavit ćemo naš razgovor. Možemo reći ovo je bilo bez veze. Sad ste na turneji, da li je turneja još uvek u toku sa Draganom Mirković ili je završena? Imali smo turneju i trebalo bi se još 2 grada da se odrade, Bijeljina, Zvornik i Sarajevo, da 3 u stvari. Ali to su ostavili za kasnije pošto i mi i ona radimo na novom albumu. Mi smo sad momentalno u studiju, radimo nove pjesme koje će u septembru da se pojave. Ili imate uzajamna gostovanja, njeno i vaše? Do sad nismo imali takvu saradnju. Mi smo bili njeni gosti, mi i Funky G, po Republici Srpskoj i po Federaciji. Halo, dobar dan, imamo nekog na vezi sad, nadam se. Da li se čujemo? Slabo. Halo? Pa javljaju nam ovde putem ovog stakla, vidite i sami, dragi gledalci, imamo ovde mogućnost vizualnog kontakta sa režijom. Baš nam jave da je neko na vezi, pa onda nije. Igraju se mačke i miša, stvarno. Da na veze nisu baš najbolje, ali... Opet smo nešto bez veze. Da, to je ono što ih mi molimo, javljajte se, oni se jave i veza pukne. Mogu Idemo dalje nešto. Izvoli. Ko kopira tu? Ti Manuela ili Manuela tebe? Sa tom frizurom? Pa, Manuela je dosta napredna, ona je ovako high-tech. Ipak je to Švica. Ipak ste vi puno po Evropi. Ja si Roma, nisam bio na zapadu od prošle godine. Znači, kad bi ja još negde video, bio bi ja još brži i bolji sa frizurama. Moj Srba frizur ne može da stigne da poskida te sve svetske fazone. Šalim se. Dobar dan, konačno. Da li se čujemo? Ne. Ne, još uvijek. To je još uvijek vjetar duha. Pa zašto onda stalno nešto mašete? Idemo dalje. Šta znači te minđuše? Toliko puno ih imaš. Da li znaš koliko imaš tih rupica od minđuša po telu? Sam bio precizan. Koga pitaš Manuelu ili... Manuelu. Vrlo precizno. Znači, koliko imaš maljušnih rupica po telu za minđuše? Za minđuše imam 1, 2, 7, nemoj da brojiš, znam, 7 na ušima, 1 na obrvi i 2 na stomaku. To na stomaku, je li to bolelo? Pa sve je pomalo bolelo, ali to je trenutno. Pa sad možda spavaš na stomaku, recimo. I tekako. Stvarno? Da. Ali skidaš to pred spavanje, ne? Ne. Nikada ne skidaš? Pa, jel to može da bude opasno u nekim situacijama, mislim, da se nešto pokida? Može da se džemperom zakači, da... Nisam ja mislio na taj džemper. Dobro, šalim se. Na šta ste mislili, File? Pa ima valjda i bliži kontakata od džempera. Udare... Sve high-tech. High-tech, pa udari neki high-tech na high-tech i šta onda bude? Jesi video u spotu, sve virtualno. Nije se desilo. Dobro. A šta je ovo? Pazi, ovo mi liči... Da ti nije prst u gipsu? Ne. To nosim samo s vremena na vreme kad povredim prst, pa da mi bolje zaraste. Dobre, Šalim se, to je prst prsten. moj. Sad nadam se da možda imamo... Podsjeća na oklope srednjevekovnih vitezova. Suzana, evo, čujem glas u daljini. Dobar dan. Dobar dan. Pa gde ste vi? Zašto mi vas zovemo pola sata, vas nigde nema? Kako se zovete? Ivana iz Loznice. Iz Loznice, Ivana. Pa recite mi, Ivana, pa šta je to s vašim... Šta je sa vašim telefonom nešto slabo? Koliko imate godina, Ivana? 15. 15. Jel slušate grupu Twins? Da. Hoćete da ih pozdravite? Da, hoćete pozdraviti da pitam da li će doći u Loznicu. Hoćete li doći u Loznicu? Pa za sad U Banju nemamo... Koviljaču. Za sad nemamo neku turneju po Srbiji, ali ako nas neko pozove, doću. Eto, reci tamo onim gazdama u diskotekama da ih pozovu i doći, jel? Dobro. Dobro, Ivanice. Ćao. Šta ima kod tebe? Jel si završila školu? Gde bežiš? Nisam još završila školu. Koliko ima dana još od škole? 7. 7 dana. Jel imaš sve dobre ocjene? Aha. Hoćeš nešto popravljati ovih 7 dana? Pa malo. Malo. Ajde, sedi sad uči. Nemoj da se... Ajde, kako ću. Idemo dalje. Saznala sam upravo da ima nešto novo na Neši. Ima novu tetovažu, ali ja ne vidim ništa na rukama. Gde ti to kriješ?
Pa ne, Gde si se istetovirao ovoga puta? to je najnovija sa kojom treba da prezentujem. To nema neke veze Pa sa- pokaži nam. Kako skijam se? Pa da. Leđa su u pitanju. Leđe. Ovaj put nisam veliko radio. Ajde. Pa ne, mislim, nama kad dođe Twins i ovde mi imamo izložbe slika, zatim haiku, poeziju i to. Stvarno nije velika. Šta ovaj čovjek radi od Kvadrat sebe? kože. Šta piše tu? Šta to znači? Pročitaj. Šta Pročitaj. Piše Šta da da piše? Piše na kineski pročitaj. Na kineskom piše pročitaj. Ne, šalim se, hrabrost. Hrabrost. Samo što to na njemački zvuči mut, znači 3 slova, M-U-T, a na srpskim to malo 6 slova da bude, ali tako prevod. Pa se odlučio za A njemački. kineski šta je ovo? Jedan samo znak. Pa prvi onda H. Šta ljudi Ja, kad rade? budeš poželio da skidaš sve to, šta ćeš da ni radiš? Kajlen, ni zlato, ništa Koja- se tovira, ne, pa, nekako mi to, jedino eventualno vojska, JNA 73. i to. Ti to nemaš, jel? Radili smo pre 2 dana spot. Kad će biti gotovo? To će bude za 1-3 sedmice gotovo. Ćete nam doneti, jel? Naravno. Za pjesmu Motori, ako znate, obrada od Divljih jagoda. I Mica Trofrtaljka nam je bila gost. Motori i Mico Trofrtaljka. Da. Vi radite nemoguće kombinacije. Da. Pa ja mislim da je to sjajna kombinacija, Mica, Trofetajka i Twins. Boginja bajkera. Boginja lajka, da. A šta ćemo sad vidjeti, koje pesme? Sad ćemo da vidimo. Da čujemo od vas. A čekaj, ti motori, jel će to biti na novom CD-u ili je to nešto Ne, staro? ne, sa ovog Sa tom pjesmom završavamo naš Aha. etnomanijak. Pa kod vas nema uopšte predaha, znači završavate spot za stari CD A radimo i već već ste novi. u studiju za novi. Alal vam vera. Pa bolje da počnemo to ranije, pošto nije okej ako se materijal radi u 2 mjeseca sve. Mi smo već u januaru počeli da radimo, tako da već 5, 6, 5 mjeseci radimo na tom. A gde ćete na odmor? Hoće li uopšte biti odmora u vašem životu? Pa mi se odmaramo. Letnji onaj odmor, pa Odmaramo ideš kad na se kad plažu, radimo. pa se mackaš, pa se sunčaš, pa plivaš. Pa treba da Učiš idemo... dete da pliva i to. Pa ideš u Budvu, hotel Aleksandar, pa legneš. Treba da idemo u Australiju sada u julu, Krajem jula. krajem jula. Tamo je zima sada, to... No dobro, će zimski odmor. Ne, to idete nešto da radite, garantovano. Da, 2 vikenda. Idemo u Sloveniju, isto 23.4. Zelo dobro. Pa onda malo do Portoroža tamo. Pozdravite jednu Da. Ninu malu u Sloveniji. Važi? Okej. Važi. Važi. Pozdravite mi Ninu, da vidimo vašu muzičku numeru. Ne mogu više da se svađam, ne smijem ništa da vas pitam, iskreno najbolje da slušamo Pa muziku. to se ti svađa posle, znaš, a sad u emisiji... Evo, samo da završimo. Zabranjeno Onda mi spavanje diraš popodne, goste, playback. diraš Dobro, Twins. recite vi meni, šta je sad to, mislim, ta poetika, ajde, što je, ajmo! Nemoj da ti noć zamenjuje dan, jer ako si pospan, poveći će dan. Nemoj da ti noć zamenjuje dan, ružičasti program oterat
kad ljubim neku drugu, ja mislim na tebe. Ja te ludo volim i hoću za sebe. I kad ljubim neku drugu, ja mislim na tebe. Kad te druga voli, mene duša boli, pa se redom žali svima da te ona ima. Kad te druga voli, mene duša boli, pa se redom žali svima da te ona ima. Kad si ti sa drugom, mene vatra peče, bez veze su moje noći, jutro i veče. Kad si ti sa drugom, mene vatra peče, bez veze su moje noći, jutro i veče. Ja te ludo volim i hoću za sebe. I kad ljubim neku drugu, ja mislim na tebe. Ja te ludo volim i hoću za sebe. I kad ljubim neku drugu,